Da li je dozvoljeno crtanje obrva kanom? Kažu islamski učenjaci, generalno gledajući kada je u pitanju da žena ofarba kanom svoje obrve, generalno s aspekta islama nije sporno. U smislu, taj postupak je dozvoljen. Ono što je ženi zabranjeno u pogledu obrva jeste čupanje obrva. Tako da ofarbati obrve je dozvoljeno. E sada ostaje da se to smatra ukrasom. Kao što žena ne može izlaziti napolje nakarminjena ili našminkana, a u osnovi to karminjenje i šminkanje je dozvoljeno, ali se može karminiti za svoga muža, šminkati i tako dalje, tako i obrve. Ako žena znači želi da kanu stavlja na obrve, onda treba da zna da je to ukras i taj ukras treba prekriti pred muškarcima tako što će nositi nikab. Ako ta žena ne nosi nikab, onda to ne bi trebala da radi. Iako je to u osnovi dozvoljeno, da radi za svoga muža ili pred mahremima, muškarcima koji su mahremi, ali ako će tako izlaziti u javnost izvan kući, onda to ne bi trebala da radi.